Poštovani narodni poslanici, dame i gospodo. Svaka ti čas, rođa. Mrš bre, džukelo jedna. Uvaženo predsedništvo. Gospodine Pantiću. Da završim, molim vas, gospodine predsedniče. Ama, nećete ni početi ni završiti. Već sam bio počeo, vi ste me prekinuli. Pustite ga da završi. Znam ja da vama odgovaraju novi izbori. Ima pravo čovek da dovrši izlaganje. Kad sam došao da podignem svoju poslaničku platu i video kolika je, ja sam rekao sebi, Dimitrije Pantiću, nemoj da se brukaš, vrati mandat. A onda sam razmislio i odlučio sledeće. Mandat koji mi je dao narod, zadržat ću. A ovoliku platu koju smo sami sebi odredili, vratit ću narodu. Mi smo izabrani da učinimo bolji život njemu, narodu, a ne sebi. Možete li da mu isključite mikrofon? Ne mogu, pokvario sam. Plata profesora srednje škole 9,5 puta je manja od one koju smo sami sebi odredili. Šta je sad ovom? Odlično, doktore. Pa se, čudimo! Još malo. Profesori štrajkuju, a deca zvrndaju umjesto da uče. Gospodine Pantiću. 40 godina sam rintao. Sa krampom da sam radio, sam bih prokopao Suetski kanal za tolike godine. A penzija mi je 11 puta manja od sadašnje plate. Ne, ja je vraćam. A vas, gospodo poslanici, pozivam da sledite moj primer. Jer moralni preporod mora da počne od nas. Ovaj je lud. Tražili ste, slušajte. A ti, narode, koji gledaš ovaj direktan prenos, ako me sad većinom glasova proglase ludim, znaj da ni ti nisi daleko od te košulje koja se zakopčava na leđima. Zahvaljujem, gospodo narodi. O, očekivao sam vas, gospodo. Idemo.